from what feels right too fast and I didn't know. Učesnici show programa Tvoje lice zvuči poznato ne prestaju da iznenađuju gledaoce urnebesnim imitacijama. Međutim, pevač Bane Mojićević kaže da ovo takmičenje ne čine samo imitacije. Ovo je jedna mnogo kompleksnija kažem, vrsta izvođenja i vrsta nastupa i svega. I bit će to, kako Tozovac kaže, ludilo, ludilo. Glumica Katarina Bogićević ove nedelje bit će u nešto izazovnijem kostimu. Ja, nemoj tako, imam 17 godina, čuti. Ne, Ariana Grande, ovo nije, ne, nisam seksi. Ne, nikako, ovo je samo slatko, eto, nemoj to da radiš. Tako da. Da, to je uloga, ali malo će tati biti teško. Ali dobro, ja, blame sad. Tanja Savić imaće dvostruku imitaciju, a imitiraće i jednog člana žirija, pa je to razlog još veće odgovornosti. To će mi svakako biti još. Onda ću morati još bolje da se pripremim, svakako psihički, zato što će on biti tu. Ali okej, to je možda i veći izazov za mene. Ivana Jevtovića prekinuli smo u pola spremanja. Nije, ovo je jedan od tih delikatnih trenutaka kad se pripremamo za emisiju, treba dosta strpljenja, ali glavno da se svi se trude, svi su vrlo pedantni. Neki takmičari promenit će pol, neki lični opis, a ko će dobiti najveći broj glasova saznaćete u nedelju od 21 sat na Prvoj televiziji.